dejstva od 6.10.1991. godine od 13 časova i 17 minuta pa nadalje. Perišiću, Mladić, evo šta ima kod tebe u 16 časova i 48 minuta, molim te reci mi. Evo ovako, slušaj. U mojim rukama. Molim? Svi objekti su zadržani. Dobro. Uništeno 6 vozila i ranjena teško 2 čovjeka. Dobro. Od dejstva naše avijacije. Dobro. I stalo nas napadaju. Dobro. I mi smo dejstvovali po mnogo ciljeva, jer ja ne mogu da ti pričam, pičkomat. Dobro. Eto ti. Reci mi kakav je moral ljudi, sigurno na vrlo visokom nivou, ubeđen sam. Čuti, otvorao sam sve u pizdu, materno i tebe isto. Nemoj mene možeš, nemoj druge, ja se neću naljutiti. Sad imam prijava topove neke oko mene u pičku materno, ne znam ni čiji su ni šta. Na čemu su PA topovi? Halo? Jel čuješ? Jesu 30/2? Pa nemam pojma, čovječe, nešto gruva okolo, a ne vidim. To su naši bre. Možda su naši, a možda... Naši idu sa Bokanjca ka tebi. Trage 30/2, vodi računa. Nisu kakvi 30/2, kurac. Nego šta su? Nisam siguran šta je. 30/2 naši. Možda i bovovi naši. Čuj, ovo je na moru, čuj, alo. Sa mora tuku naši brodovi. Čuješ? A naši brodovi s mora tuku. Naši brodovi tuku tačke, ne bojte se ništa, dali smo im koordinate ciljeva. Pa kako tuku jebu ga naše avione, jebem ti sunce. Koje naše avione? A one što su napadali sad. Onda to tuci ako je tako. Pa ne može davati jebo ga ti. I je li ima gubitaka avijacija? Ne znam, vidio kad su 2 aviona napadala Boli iz Kidrića, ovi otvarali PA topovi i ponjela vatru, slušaj. To su onda njihovi to tuci. A? To je njihovo tuci ako je tako. Pa otkud znam, kurac, kad niko ne javlja, niti ste sinhronizovali, niti nam plan veze, niti mogli ih uvatimo u pisku mater. Slušaj ovako. Ja. Piši, brodovi će naši tući sljedeće ciljeve. Lučku kapetaniju. Molim? Brodovi će tući Lučku kapetaniju. Lučku kapetaniju. Hotel Kolovare. Kasarnu broj 3. Čuj. Dom JNA i dom avijacije. Luku Sukošan. I kamp u Filipjakovu. Jesi razumeo? Halo? Perišću? A čuo sam to. Je li živ? Ako otkud znamo, mi smo na među stanici, pokušavamo da pomognemo, ako ne može informacija se prenese, razumete? Dobro. Halo? Perišiću? Halo? Izgubio si se. Pa jebi se, kurac, ovo ne znaš više ni ko gađa, ni kud gađa. Halo? Da, slušam te. Ovo je nešto desilo po meni, što je da bi treba topovi ili avijacija, ne znam. Halo? Dobro, slušam. Ne čuješ? Videću, pitaću sada šta dejstvuje. Daj, nemoj da se ludirate više, slušaj. I da dejstvuje ako kasane svašta u pičku mater. Dobro, Perišću, dobro, prenesam. Kome se preneo, nikom? Pa ne boj se, na IKM-u je komandant, je lično tamo rukovodi sa tim. Ko? Komandant. Tvoj komandant? Da. Pa pusti ga pičku zero. Ne, već će biti u redu, samo budi strpljiv. Kako je kod Trpka? Ma kako kod Trpka upadajemo i on, upalimo samo kasano jer je on traži avijaciju, a ona dejstvo po meni, jebo ga Bog. Pa možda su zamenili ciljeve, majku. A jebi ga, zamenili ciljeve, a meni ljudi stradaju, ko zna sad koliko me poginulo ljudi. Sad je dejstvovalo po nekom objektu. Aha. Pusti me da vidim pa ću javiti, ajde. Ajde, važi. Zdravo, stari. Zdravo. Jesi mi znamo? Pa najvjerovatnije da se znamo. Dobro, slušaj, molim. Treba preneti 3. upravi. Da? Da nisam dobio onih 6 oficira. Jer možemo mi da spojimo nekoga iz 3. uprave. Daj mi 3. upravu, ajde odmah. Razgovor sa načelnikom generalštaba u 17 časova i 12 minuta 6.10. Druže generale, pukovnik Mladić, izvolite. Mladić, zdravo. Zdravo, druže generale. Kako ide? Ide dosta dobro, druže generale, planski. Uključila se u dejstvo i Mornarica. Dobro.
Komandant je krenuo iz Benkovca, seo je u Kot i otišao je napred. Dobro. Verujem da prema onim izveštajima što mi šalju sa IKM-a veoma je povoljno za sad i dejstvuje se za sami grad sa oboda. Kod Perišića i oko Perišića i Trpka napadaju i žestoko svim mogućim sredstvima. Dobro. Ja mislim da će biti sve uspešno. Na ostalim frontovima, druže generale, ovamo prema Skradinu smo radili demonstrativno da bi odvukli pažnju i rezerve. Na Sinjskom pravcu je mirno, gore na pravcu prema Gospiću popravljen položaj u izvesnom smislu što se prva partizanska spojila sa snagama u Bedaku. Tamo ima nešto tenkova i nešto oklopnih transportera od one lokalnog stanovništva. A reci mi gdje se spojila? U selu Medak. Dalje se vrši planska evakuacija ovoga skladišta Sveti Rok. To je skladište evakuisano 1/3 do sad. Na Malom Malanu čvrsto držimo položaje i na ovome Masleničkom mostu. Dobro. Ima napada na Maslenički most? Nema, za sada u toku dana nije bilo. Druže generale, ljudstvo je evakuisano celokupno iz garnizona Sinj. Ostao je tamo samo organ bezbednosti kapetan Babić. On je izgleda Hrvat po narodnosti, želi da preseli porodicu u Sinj, u Sisak. Pa se ispituje indikacije zbog čega je on to tako napravio u zadnji čas. Zato što vas je izdavao cijelo vreme. I ja mislim da je izdavao, ovi su moji tvrdili da nije, međutim on izgleda prave ljude slao u katastrofu, a one izdajnike ovamo. Dobro. Izgleda imamo i naredio sam da se ispita, nije u potpunosti celo naoružanje izvađeno i nije efikasno minirano ono TO tamo. Načelnik štaba izgleda inženjerijskog puka nije zadatak obavio onako kako mu je naređeno u potpunosti, ali je izvađena protivtenkovska municija bila i nešto sredstava. Dobro. Sa Kukuzovca. Ono iz grada navodno nije bilo moguće, pa ne znam šta je. Dobro. Za utorak su zakazali nekakve pregovore oko razmene zarobljenika i tako dalje, to vodi SAO Krajina. Šta će od toga biti ne znam. Dobro. Stigle su nam one rezervne posade, druže generale, i njih rasporedili smo u jedinice, još je prema Sinju otišlo da se i napravi zamena. Dobro. Stigli su ovi drugovi iz uprave artiljerije i PVO, oni su ovdje smešteni i prihvaćeni, i vozači i ovi oficiri, uključuju se mi u rad sa mnom, pojačavaju me ovdje. Dobro. Nije bezbedno da iššaljem na Benkovac, čim se otvori koridor, organizovat ćemo evakuaciju odozdo. Koliko ste ušli u grad? Pa ja računam, Perišić mi sada kaže da vidi neke samohodke 20/3, izgleda da su veoma blizu kasarni, ovi bovovi, PA topovi, verovatno ovi od Šepurina dejstvuju ka gradu, odozgo od Šepurina pored Bokanjca, zajedno sa ovim našim tenkovima. Inače, negde oko 14 časova smo izbili bili na Bokanjac i na one prilaze same gradu, na one dominantne kote. Otad pa do sad, druže generale, je tučeno sa avijacijom, artiljerijom, a prije pola sata se uključila i mornarica. Dali smo joj precizne ciljeve i koordinate po pomorskim kartama. Dobro. Toliko, druže generale. Dobro, interesuje me samo kad ćemo stići do ljudi i mogu li izdržati do vašeg dolaska tamo. Perišić se je malo bio uspaničio, međutim ovi moji tvrde sa IKM-a i komandant mi je tvrdio da oni mogu da se održe. Sad sam razgovarao sa Perišićem prije jedno 15 minuta, malo sam ga ohrabrio. Sa Trpkom je prekinuta veza između Perišića i njega, sa mnom povremeno naredio sam da uspostave, da i njega ohrabrim. Dobro. Dobro, oni moraju da se piju tamo do vašeg dolaska, nema drugoga, vi udite žestoko, bre. Tuku se, druže generale, i oni iznutra. I oni ima da se biju, nego šta? Tako, naročito je Perišić bio efikasan. Međutim, imalo izgleda greška, da li je greška aviona, on tvrdi da je avion neki pogodio mu neko 5 vozila unutra u kasarni i vozilo veze, da je tom prilikom i poginuo jedan starešina ili vojnik, ne znam ko, i od tada nije efikasan u smislu onome ne može da rukovodi s onim što mu je s polja, ali to smo mi pretpočinili našoj grupi. Dobro. Treba tamo što efikasnije dejstvovati upravo prema kasarni, obezbeđivati bokove i probijati koridor. Razumem, druže generale. Tako i radimo.
Dobro, hvala. Molim. Bravo. Zdravo, druž generalno. Kaži, Trpko. Evo sad imam mirotvorne ponude. Molim. Imam mirotvorne ponude. Da čujem. Zove me gospodin predsjednik grada i nudi mi prekid vatre i nudi mi dogovor za miran odlazak i ostalo sve što sledi iz toga. Je li nudi predaju svoje oružane informacija? To nije rekao. Pitaj ga, ako to nudi, onda možemo razgovarati. Znači da i postroji na obali on prvi da se preda. To sam pretpostavio da će da kažeš. Pa komu jebe mater, šta misliš ti bre, s kim on razgovara? On kaže, pa znate, trebalo bi ipak ovo prekinuti. Malo glasnije. Trebalo bi ipak ovo prekinuti, znate, mi znamo da i vi ste u neugodnoj poziciji, grad je u neugodnoj, pa da se dogovorimo da na bolji način to organizujemo, da vi mirno odete i tako dalje. Mi znamo da vam se ne sviđa ovdje, da vam gostoprimstvo naše ne prija i tako dalje. Rekao, jako ste ljubazni, ali ipak bi najradije da se ne gledamo u pičkama. Slušaj, ti njemu reci, možemo ih pustiti da izađu, ali u zarobljeništvo. Oni nas puštaju, bok ti evo. Ne, pa nećemo. Mi smo njih okružili, Trpko, samo se vi držite unutra. Držimo se mi. Znači, sad mu odgovara i na aerodrom da dođe. A sve mu odgovara mu i da sve ponesemo i da idemo mirno i da nam stanovi se, sve mu odgovara. Samo mu reci, odgovara nam da se predaju svi u zarobljeništvo, ništa više. Sad ne znam da će to da priča. Pa ako neće, onda neka umire u gradu. Znači umreće svi, to mu prenesi. A manje će i umreti ako prekinu vatru na vas i ako se predaju. Ja ne znam, gdje je Vuković? Vuković je rukovodi direktno operacijom. Aha. Javi se ti njemu pa njemu to predloži. Jer on tamo preko Urana? Lotosa. To je. Molim? Preko Lotosa, ja? Da. Da vidim sa njim što će... Ali preneću mu i ja, razumeš, preneću mu ja i ovo ti je generalni stav. Dobro, ali sve hoću ja da ga čujem. Dobro, budi mi pozdravljen, jesi dobar? Dobar. Čekaj da ti zovnem ženu. Ajde, zovni, ali ne mogu da čujem sigurno opet, a? Ostani, ona će tebe čut. Pa jebi ga stavio jedno gluvi telefon. Pa dobro, dovoljno je da je gluvi telefon, ona će tebe čut, polako. Da sam dobar i sve u redu. Ponovi gubitke. 1 poginuli i 12 teško ranjenih. Kako se zove taj poginuli? Samo trenutak. Stevanović Anton. Dejanović Anton. Da. Dobro, zauzeti je broj, ne mogu da dobijem. Dobro, drži se, ja ću preneti komandantu šta hoće. Dejanović Jovan je nije Anton. Kako Stojanović? Dejanović Jovan. Dejanović Jovan poginuo. Jeste. Odakle je? Ne mogu ti to reći. Je li vojnik ili starešina? Pitomac ŠRO. Ajde saznaj pa ćeš mi javiti. Adresu ako možeš saznati. Dobro. Držite se dobro, preneću ja komandantu ovo što traži mir. Zdravo. Eto, slušaj, Trpko tamo traži vatru, ne zna ni gdje, ni šta, a nikoga ne napadaju. Dobro. Ja neću da gađam noću. Malo glasnije, molim te. Alo? Malo glasnije. Jeste znao, Trpko? Jeste. I? Kaže da ovaj gradonačelnik nudi primirje i pristaje na sve uslove da izađete bez ikakvih problema. Ne vjerujem ti. I moli pregovore, ne vjerujem ja u to. Slušaj, ne vjerujem ti, slušaj mene. Znaju kad si počeo teraj do kraja. Do kraja ima da izgorimo i sve. Slušaj dalje. Da. Ona 2 momka što su danas ozlovljeni ranjeni, umrli s oba dva. Kako se zovu, imaš li im adrese? Imam. Kaži. Laslo Gabor. Samo ti govori i snimam ja pa ću prepisati. Piši Laslo Gabor. Snimam te ja, govori. Rođen 17.7.72. Mali Iđoš. Dobro. Tome u ulici. Vrbanski put. Kako? Vrbanski put. Vrbanski put.
Jeste. Broj? Broj 81. 81. Jeste. Ja napadaju me, jebi ga. Drugi? Drugi je Sinđić Dušana Goran. Sinđić Dušana Goran. Jeste. Naselje Borovik. Alo. Da, slušam, govori brže, snimam te, ja prepisat ću posle. 2/4. Ponovi. Lamela 2/4 Ruma. Dobro. Preminili su večeras u 6 i nešto. U garnizonoj ambulanti. Jesi čuo? Čuo sam sve. I povremeno me napadaju, ali nije jasnog intenziteta. Dobro. Objekti svi su još uvijek zadržani, a raspoloženje stanovnika užasno. Raspoloženje? Stanovnika prema nama užasno. Nema šoka otvoriti ili mrznuti negdje, ali se ne gađa sajterom. Pa to je zbor garde, nije to stanovništvo, kuriš. Plus stanovništvo. Da. I plus, eto te budale što od događaju. Toga ispitaš, molim te, ja sam sve što sam rekao ostajem pri onome. I to je tvoja odgovornost, vidim u tome. Slušaj, nemoj mene, nisam ja sedio za aparatom, lično je general Jurjević Zvonko i general Radović u KRV upoznati načelnik generalštaba. Dobro, to ću ja provjeriti. Pa nemoj da provjerit ćeš polako, misli sad na druge stvari, čoveče, nije niko... Živ, Mićo. Molim? Ako ostane živ. Pa ostaćeš bre, ne boj se. Neka, ali i odredio sam egzekutore kome bude zajedno. Bude srećno. Hvala bačo, drži se, držim ti palčeve. Ovi naši idu, slušaj, naši idu redom, nećemo ga i pustiti do zadnjega dok ne iskotarimo. Dobro. Tako, držite se dobro. Dobro, jedino, samo brži tempo, nemoj sporo da ideš tako opet. Dobro, ubrzat ćemo, nadamo se sutra da ćemo se spojiti. Ne mi tempo puža opet. Aj, zdravo. Zdravo, živ bio. Molim? Severni front, Zadarski front. Da? Do 7:00 dalje dejstvuje. Dobro. Ajde da budu spremni svi u 7 sati da nastave dejstva. Preneću svimi naređenje. A lepo. Razumijem, druže generale. Pozdrav svima. Alo. Da? Pogledaj da će vam prijatelj da čuje. Kač, potkovnik. Moj veliki prijatelj i junak. Zdravo, druže moj. Zdravo, druže moj ratni. Da ima. Evo ima sve povoljne vesti na celom frontu našem. I dalje šire. Ovo mi je drago. Veoma dobre vesti iz Slavonije. Ja sam zaboravio generalu mome da kažem, a verovatno sluša Uzelac general drma punom parom. Iz Slavonije i krećemo prema zapadu punom parom. Znači ja ću uskoro do svoje gospe. Tako je, general Radović kaže samo da uzmemo avijacije koliko nam treba. Dobre. I samo radite i gurajte. Hoću, brate. Svako dobro i želim ti svako dobro, pozdravi tvoje ljude. Hoću, hvala, Ratko, i ti tvoje. Živ bio, hoću, hvala. Svako dobro. Dao. Molim vas, samo ponovite da snimim, druže generale. 7. oktobra. Ponovite to da lakše prenesem. Aha. Nakon sljedećeg razgovora Bog se brzo. Dobro. To je šef sigurnosti, vjerojatno u Zadru. To je zapovednik policijske uprave u Zadru, Brzoja Ivan. Da jutro smo dogovorili razgovor na kome će oni potvrditi ili negirati sastanak danas u vezi sa prekidom dejstava. Dobro. Ja lično ne verujem da će oni doći na sastanak i verujem da ćemo nastaviti dejstava. Jasno. I znam da smo izbili na sve linije od kojih se može nastaviti dejstva. Dalje, jasno. I da polako nastupamo dalje. Jasno. Znači, to je situacija. Razumem, druže generale. Želim vam uspeh. Ja ću ostati na kontrakciji danas do podne. Razumem, druže generale. Čuvajte se tamo, veoma ste blizu. Molim? Veoma ste blizu, čuvajte se tamo. Pa nek se oni mene čuvaju. Dobro, dobro. Je čuo dobro? Jesam, druže generale. Je tako, hvala. Molim, prijatno. Razgovor sa potkovnikom Milosavom iz Šibenika u 8 sati i 10 minuta. Govori, sve snimam.
Pa za sad je ovde mirno, noća sam se niko nas još nisu dirali ovde. Dobro. Imate li hrane i vode? Imamo, ovde imamo, i doturili smo i na ostale objekte, imamo, jedino za Jamnjak doturamo svaki dan. A je li vam dozvoljavaju dotur? To nam za sad omogućavaju, vidit ćemo danas, juče su nam omogućili. Dobro, imate li mrtvih i ranjenih? Nemamo, osim ono što je bilo, ono kod prvog napada više nemamo. A gde su ona dvojica? Ko? Ona dvojica mrtvih. To je sve sanirano. Slušaj, kontaktirate li vi sa njima? Kontaktiramo. Onda im treba preneti, obustaćemo dejstva ukoliko dva mrtva pošalju u Hrvace na most i tamo ćemo predati njihove mrtve iz Maljkova. Danas u 12 sati tamo naša komisija ide da ih preuzme. Ovi vaši, jel? Da. Gde da pošalju u selo Hrvace iznad Sinja, tamo se vrše pregovori u 12 sati i razmjena mrtvih. Aha. I pregovori o razmjeni zarobljenih. Da. Obustavit ću dalje artiljerijsku vatru ukoliko prekinu vatru prema nama. U Hrvace, jel tako? Tako, selo Hrvace na mostu. Neka stupe u kontakt sa Petrom Šimcem i u skupštinom opštinom Sinj. U 12.00. 12.00 tamo će moći preuzeti mrtve svoje za onu dvojicu naših. Stupe u kontakt sa Šimcem. Sa Šimcem. Slušaj. Da. Ima li kod tebe Tuškan Ivica, Tuškan Janko vojnik? Tuškan Janko? Da. Mogu da zapišem pa da proverim. Proveri pa ćeš mi javiti. Ima, isplovio je sa brodovima. Isplovio sa brodovima? Jeste isplovio, kod mene je bio kurir, otišao je sa brodom. Znači, on je u redu? U redu, dobro. Ajde mi govori dalje kako vam je stanje. Pa evo, za sad je u redu, kažem, oni nas ne diraju dok ako se počne tamburati po gradu, onda će oni napasti nas. Nećemo grad dirati, znači reći im da im je Šibenski most opomena, sad smo ga tukli, zato da pristupe, nećemo grad dirati, možemo, ali nećemo. Da. Dok vas ne diraju da vam omoguće normalno snabdevanje. A jeste, kako je u Zadru? U Zadru blokirani su, mole pregovore u 10 sati, obustavili ćemo dejstva, da vidimo hoće li dozvoliti normalnu evakuaciju i sve da bude u redu. A hoćete i nas u tom sklopu? I vas u tome sklopu razmatramo da i vas izvučemo. Da. Ako ne pristanu, onda pristupamo uništenju Zadra, pa će onda valjda vidjeti šta je snašlo Zadar da će omogućiti vama mirnu evakuaciju kao Sinj. Da. Reci mi kako je držanje, šta držite u svojim rukama? Ovako, u našim rukama su, zapišite. Samo ti govori, snimam kasetofon. Stacionalni centar veze Kamenar. Dobro. Skladište Jamnjak. Dobro. Skladište Ražine. Dobro. Kasarna Rade Končar. Dobro. A kasarna Ante Jonić. Dobro. I komanda na Palacinu. Na Palacinu, komanda na Palacinu, komanda sektora. Dobro, šta nije u vašim rukama, šta oni drže? Čekajte, Minerska je naša. Molim? Minerska. Minerska kasarna je naša. Minerska, to je skladište mina na ulazu u kanal izvana kad se gleda. Je li to naše? Naše. Dobro, dalje. Skladište goriva Dumboka. Dobro. A oni su uzeli ovako. Rogoznicu komplet, znači Zečevo i Krušicu. Dobro. Onda Žirje. Dobro. Onda kuline, kompletne kuline, u stvari mandalina, znači kompletne kuline tamo gdje je bila naša ratna luka. Dobro. I remontni zavod. Dobro. Svi brodovi koji su tamo nisu naši. Jesu oni gađani avijacijom ovih dana? Jesu, nešto u remontu gađano. Je li potopljeno to? To ne znamo, to je jedan izgleda je potopljen. Dobro, dalje. Čije smo? Imate li mrtvih i ranjenih? Smokvica, za sad ne imamo osim ono što je bilo. Reci mi imena mrtvih i adresu. Pa evo, to ću vam reći sa stola, pošto on ima tu, on isto sluša, pošto smo mi preko stola spojeni. Dobro, jesi mi ti osobno dobro? Jesmo, dobro smo, za sad se držimo, samo bi trebalo ubrzati rješenje. Ja sam to odavno već rekao. Dobro, ko ti je glavni šef, je li Marko ili onaj Pojer? Marko. Pozdravi mi Marka, moju klasu i nek se drži. Šta ti je sa Pojerom? On je tu i s nama je. Molim? S nama je tu. Je li izdao, jeste? Pa ništa. Molim? Potom. Dobro, bačo. Pozdravi sve ljude od mene, nazovi sve objekte, ne sikirajte se, moraju vas pustiti na miru, jer nemaju izlaza iz Dalmacije, držimo ih za vrat. Dobro.
Sve je blokirano. Ovako da te uvedem ja u situaciju, slušaj. Da. Mi smo okružili Zadar potpuno sa sve 4 strane, mornarica dejstvuje sa mora, avijacija iz vazduha, mi sa kopna. Da. Izveli smo uspešnu operaciju, ušli smo u grad, jedino im je preostalo da se predaju potpuno. Da. I da puste i Šibenik, i Zadar, i Split. Da. Koliko to ne pristanu i ne urade kako i mi diktiramo, nastavljamo operacije dalje. Da. Uništenje Zadra i onda uništenje ostalih gradova, to mi možemo. Da. Potpuno je u našim rukama i pod kontrolom Maslenički most. Da. Tukli smo Paški most i možemo ga srušiti svakog momenta, ali to nećemo do daljeg da ne nanosimo štete. Da. Pred Gospićom možemo da zauzmemo i Gospić, čekamo rasplet situacije kod Zadra. Da. Cijela naša zona je bezbedna, Perućku branu smo uzeli pod svoje ruke, ima 15 dana, minirali je sa 1783 kg eksploziva, samo čekam da dignem fitilj. Ukoliko ne pušte Šibenik i Zadar, to će im biti potapanje totalno. Dobro. Prema tome podigli moral ljudi, borim se za tebe svim snagama zajedno sa korpusom našim. Imate pozdrav od generala Vukovića, novog komandanta korpusa. Hvala. Za koliko ste vi kod nas tu? Ne mogu ti ništa prognozirati, to bi ulazilo u sferu tajnih i ostali, ja mislim da će oni danas već postići sporazum da vam omoguće normalnu i mirnu evakuaciju kao Sinja. Pa sigurno je. To bi bio i naš savjet i njima, da vas ne diraju i da bude sve u redu. A ovo što je bilo, nazovi, reći ovo vam je pozdrav od Mladića, da prihvatite uslove koje se diktiraju Zadru. Da. Tako, šefe, i da pošalju mrtve. A gdje su ti mrtvi, odakle? Ti vaši što su dvojica, oni su valjda negdje pokopani u groblju. Ima da ih izvade, da ih predaju bez ikakve naknade, jer ja sam njima predao 7 mrtvih i imamo još njihovi mrtvi u Maljkovu koji još leže u rovovima. Daćemo im da ih pokopaju, da ih uzmu i pokopaju. A u kom reonu su oni poginuli, da znam? U reonu sela Maljkovo. Aha. U reonu sela Maljkovo su njihovi poginuli. Ne, nego vaši. Pa ta dva vaša što su bili poginuli u kasarni. Valenčik Miroslav i Šegota Zlatan. Njih treba da uzmu, da ih predaju nama. Da ih otkopaju, predaju, da i mi možemo sprovesti porodicama, a oni da nastave da uzmu svoje. Dobro. I pilota, jesu luvatili onog pilota? Šta pilota? Pilota onoga Malešev. Da. Malešev, poručnik, njega su oborili tamo kod Zečeva 17. ili 16. Ukoliko su ga uvatili da nam ga predaju. On je u mrtvačnici u Šibeniku. Molim? U mrtvačnici u Šibeniku se nalazi. Je li on mrtav? Jeste. Njega da mi predaju isto. Je, u redu. Malešev i Šibenik da se prebaci ovamo, znači 3 leša da mi isporuče. Dobro. Je li živ onaj Vuka 101, 301? Jeste. Vukušić? Jeste. Ako imaš, reci mu, do kraja će se sa mnom razračunat, poslaću mu pozdrave. Dobro. Neka postupi kao ono i u Sinju, inače ono što je meni pretio desit će se njemu. Preti on i svima. Neka doću ja po njih, reci njemu i onome njegovome Jurasu i ostalima. Neće ništa da ode iz Dalmacije sendeca ispod 10 godina ako ovako nastave. To sam ja rekao, ako mi ovdje nastradamo, onda ima tu njih od 301 do 306 i ovi ovdje, oni moraju da plate. Slušaj, Milosave, da. Ne od 301 do 306, sve što je starije od 10 godina i mlađe od 75 godina stradat će u Šibeniku i nijednu kuću ostaviti nećemo ukoliko ne završe posao kao što je Sinj. Dobro. Zdravo, šefe, i pozdravi sve. Zdravo. Alal ti vera i pohvali sve ljude s tobom i sa Markom i ostalima na čelu. Hvala. Hvala vam puno i držite se junački. Držimo se još. Zdravo, baćo. Zdravo. Razgovor sa kapitanom bojnog broda Sunarićem iz Šibenika. Mladić, pukovnik ovdje, izvoli. Pozdravljam ja vas. Marko, jesi ti? Jesam. Pa mi smo bili zajedno u školu operatike, jel tako? Jebem ti gostu, moram pogledat slike. Pusti slike, ajde, ti si onako uvek nasmijan bio. Da. Kaži, baćo, snimam razgovor, govori brže. Evo ovako, to sam kontakt sa Vlačićem, vezano za onu razmenu o kojoj je bilo danas govora i koja je trebala biti u 12 sati u rejonu sela Hrvace. Dobro. Od te razmene odavde danas neće moći biti ništa realizirano, ali imamo dogovor za sutra u 8 sati. A što ne mogu danas? Danas ne može ni teoretski. Dobro, sutra u 8 sati na istom mjestu. Molim? U
Sutra u 8 sati na istom mjestu u Hrvace. Ne, sutra u 8 sati ćemo se mi sa njima čuti, pa ćemo mi vama javiti tačno u toku dana kada i gdje, a vi znači ostajete pri tome da to bude na istom mjestu tamo u Hrvacama. Dobro. To je reon Mostan, tako? Tako. Inače informacija još jedna, jedan vaš vojnik je poginuo juče negdje u reonu Gaćeleza. Čiji? Oni kažu da imaju mrtvog vojnika koji je poginuo negdje, nisu bili precizni, ali vjerojatno tu negdje oko Gaćeleza i taj se sada nalazi u mrtvačnici u Vodicama, pa ćemo i njega rešiti. I njega isto, dobro. Tako da bi to ukupno bilo 4, međutim oni zahtevaju da pored onih koje ste vi jutros govorili, one Borice plus one dvojice iz Sinja, da se obavezno u to uključi pripadnik MUP-a Kardun, za koga smo već dobili informaciju od vas da se nalazi na Novom groblju Knin, i sada spominju još jednoga pripadnika MUP-a Radeljak se preziva. Da. Pa bi molio povratnu informaciju u toku dana kako bi mogli sa njima da to sve definišemo. A ko je taj što traže neki? Molim? Koga traže oni iz groblja iz Knina? A ne znam, to su mi vaši javili da je taj Kardun sahranjen na Novom groblju Knin, a oni sad kažu da je